Pretpostavljam da je bilo potrebno ispuniti određene uslove, dobiti pomoć i podršku nekih institucija. Kako ste vi do toga došli? Ko je pomogao da biste postali sami preduzetnik? Pa, tu je i romska organizacija TNF, koji su mi dosta pomogli, znači baš dali savjet i stvarno oko svega. Jeste prolazili neke obuke? Obuku jesam, obuku, ja mislim da vršao u biro i obuku za aranžer cveća. Mama je u tom poslu, kako sam razumjela, i pretpostavljam da već izvesno vreme volite. Jeste, mama je već duže, mama je više od 20 godina. Tako da je negde vama od malena to bilo pored vas i gledali ste kako to izgleda? Pa jeste, jeste, ali nekako, dok je mama mene učila kako da premija bukete, kako da se mišlja, meni to nije išlo uopšte. Nego tek kad sam se opustila i pustila svoju kreativnost, tek je to onda sve došlo kako treba. Je li ima posla? Je li ovo unosan posao? Pa unosan posao nije da ima posla. Ima, ali tema da toliko da se zaradi, da kažem, za jednu lepu finu platu. To je ništa, jeste naporno, dosta je naporan posao, i lepo i naporno. Sad nije unosan, ali je okej. Okay. Za ovo vreme sasvim korektno primanje, je li tako? Tako je. Sami radite ovde? Trenutno imam radnicu, to jest preko moje prve plate, koja je do septembra meseca i posle toga vidit ćemo šta i kako. Inače, uglavnom sama radim, svaki dan, ceo dan. E sada, ono što je negde suština ovog našeg razgovora, to je da damo vetar u leđe i drugim mladim Romkinjama, ženama koje bi volele da se bave nečim tako, da pokrenu svoj posao, ali još uvek nemaju dovoljno hrabrosti. Šta biste im vi savjetovali? Koliko je težak taj put od ideje do realizacije? Pa jeste težak, a ideja jeste prvo, znači tu prvo ideja, pa onda tek da se to malo više razvije. Kažem, to su mi dosta pomogli romska organizacija, dali su mi savete šta i kako. Tako da, znači, s njima ja sam, naravno i porodica je mnogo bitna tu kao podrška, i onda samim tim treba hrabrosti. Ovde se ne lažemo, hrabrosti dosta treba, treba mnogo strpljenja, treba mnogo truda, rada i na kraju to mora da se isplati. Da. Koliko posla ima u toku jednog dana? Sad sve zavisi. Uglavnom su tu vikendi, da kažem, gde se više prodaje cveće, jer su tu razne proslave, svadbe, rođendani, tako da vikend je taj, da kažem, udarni period, a ovako preko dana pa bude tu svašta nešto. Eto sad kreće sezona slava, pa onda ide i ovo sobno cveće, tako da. Pored cvetnih aranžmana, ljudi mogu da kupe i ovako u saksijama. Tako je, sobno cveće, baštansko cveće. Neke dekoracije svadbene radimo, rođendane, tako da se odmijalo. Jel biste bili raspoloženi da vam svrati neka mlada devojka i čisto da bi uputite u to šta ste sve vi prošli dok niste otvorili svoju svećalu? Naravno da da, što da ne. To, ako pomognemo drugima, znači pomažemo i učimo i super, može, može. I na kraju da vas pitam, koliko znači to što ustanove, kao što je Nacionalna služba za zapošljavanje, kao što su gradska uprava, eto pomenuli ste i nevladine organizacije, tu je HELP, mnogo tih humanitarnih organizacija pomaže da ljudi prvo realizuju svoje ideje, ali i da im se pomogne u tim početcima rada. Koliko je to za vas značajno? Značajno, pa da kažem, na možda drugo mesto. Baš je značajno jer daje vetar u leđa, daje sigurnost nekom, tako da da, baš je značajno. Pored vaše dobre volje i njihove pomoći, to nekako bude upravo rezultat da dođete do ostvarenja svojih želja. Tako je, tako je. Posle toga samo borba, borba, borba. I rad, naravno. I rad.